mene to brzo i lako. Ne provodim previše vremena onako razmišljajući o tome šta ću da obučem. Ono u čemu sam najkomotniji, najopušteniji, to je to. Jel sada letnja sezona prošla nekako? Jel se vratio onaj ustaljeni tempo škola, trening, kuća? Pa, vraćamo se polako u normalu, iako je meni bilo jako radno, nisam imao nešto puno vremena za odmor, tako da se nadam da ću ja u oktobru na neki zasluženi odmor, ali djeca su krenula već u školu, tako da opet vraćamo se na istu stazu. Kada je, koji predmet, odnosno domaći iz kog predmeta u pitanju im najviše pomažete? Gde ste najbolji? Pa, više sam iz ovih kreativnih varijanti, znači likovno, muzičko, tu sam najbolji. Jel sada teže pada njihovo školovanje ili vama kada ste vi išli vaše? Ma ja bježim na drugu stranu, ne mogu da se bavim tim. Nekako sam uvijek dajem komentar, ja sam svoju školu završio, tako da vi malo zagrajite stolicu. Večeras ste veoma eleganti, rekli ste da se brzo spremate, a mene zanima da li sami birate svoje odjevne kombinacije ili vam pomaže supruga ili neko drugi? Pa ja se obučem kako ja mislim da treba, onda prođemo na samo, kažem, nekad nije po njenoj volji, onda ja probam nešto drugo i onda dok ne pogodimo tu pravu kombinaciju, ali ne prođe puno vremena. A da li volite šoping i da li često idete u šoping? Kod nas ne, ali u inostranstvu nekad volim da malo zoomim po buticima, uglavnom gledam cipele i imam cipela kao da sam štonoga. Da li znate dobro da upravljate novcem? Ja sam negde pitala i prethodne sagovornike da li znaju da štede, a zanima me kako je to kod vas. Novac je da se troši, naravno teško se zarađuje, treba voditi računa, ne rasipati se i cijeniti, teško zarađa novac. To negdje pokušavam da naučim i svoju djecu, jer kada čovjek krene sam da zarađuje za svoj život, onda treba voditi računa gdje ima. Onda verovatno i vi plaćate račune u vašoj kući. A nema ko drugi. Nema mlađi. Kada govorimo o nekretninama, brojni i vaše kolege, ali i ljudi iz drugih javnih profesija se nekako odluče da taj neki drugi deo svoje karijere, odnosno da promene profesiju i da postanu ugostitelji na neki način. E sad, bilo da su u pitanju restorani, zgrade, hoteli i tako dalje, da li ta opcija postoji kod vas? Ma svi mi negdje maštamo o nekom biznisu sa strane, nečemu što će nam osigurati lijep i udoban život u starosti. Ja sam negdje davno oduševljen jednom italijanskom porodicom kad sam bio na putovanju, koja je vodila jedan mali, onako urban hotel. Došao na ideju i volio bi da jednog dana, kada naravno bude vremena za to, napravim nešto slično, ali to su samo neke moje maštarije i želje, ko zna gdje će na život povesti. A da li postoji možda mogućnosti kupovine nekretnine u Beogradu, evo trenutno smo na događaju projekat prodaje stanova kod nas? Ko zna, vidjet ćemo. Jel biste voljeli? Pa naravno da. A da li ste imali neke promašene investicije i šta ste iz njih naučili? Čekaj, o čemu mi večeras pričamo? Različite su teme. Pa uvijek ima promašenih investicija, ali čovjek uči kad ne nauči na tuđim greškama, da uči na svojim.